Hvala vam što ste došli da podržite napore građana Dimitrovgrada, Trnskih Odrovaca i Rakite u njihovoj borbi protiv nailazeće pošasti mini hidroelektrana. Imam prijatnu čast da najavim našu domaćicu koja nas je ovde ugostila, ženu koja je došla iz Beča samo ovom prilikom da organizuje skup u svom rodnom selu i da svoje meštane i nas sve podrobnije upozna sa ovom opasnošću koja se nadvija. Dušica Jovanović. Prvo da vas pozdravim i da vam se zahvalim. Hvala vam prvo što ste došli. Ja sam ćutala zato što smatram da, eto, znam da je sad ovde park prirode u prvoj i drugoj zoni zaštite. Tako da smatram da tu neće ništa da se desi. Međutim, Rakita je isto zaštićeno područje, Stara planina je isto u prvoj i drugoj zoni zaštite i tamo se gradi. Videla sam užasne slike. Mislim da je bitno da ljudi čuju i znaju da ovako nešto ne sme i ne sme nikada da se upropasti ili pogotovo ne da se reka stavi u cevi. Uspela sam za 10 dana u Austriji da pokrenem sve moguće organizacije koje su zvanične za zaštitu životne sredine, tako da i dalje ću time da se bavim sve dok to ne bude stalo. Znači, to je sve što ja mogu da kažem. Reći ću vam ovo što se iza nas vidi, da je to vodozahvat za mini hidrocentralu Zvonce, a ista takva je planirana u sredini sela sa vodozahvatom uzvodno još 2250 metra. Tako da bi ovo bukvalno naše mesto ili selo ostalo bez reke. Znači, ostalo bi nam ukupna dužina nekih 500-600 metara od ukupne ove rečice koja ide do Zvonca. To je urađeno na osnovu prostornog plana Republike Srbije, a na isti način je i opština uradila 2012. godine prostorni plan za opštinu Babušnicu. I dato je ova trenutna lokacija je privatnom investitoru data na korišćenje. U stvari data mu i reka na korišćenje, jer reka kako stoji u katastru pod hipotekom. Nama to nije jasno, nikome nije to jednostavno jasno kako je može, jer to je društvena ili državna svojina i ne može biti dato nikome pod hipoteku. Mi meštani ovde nemamo internet. Jezda je projekat stajao objavljen na opštinskom sajtu, međutim mi to slabo baratamo, tako da mi smo znali tek kada su radovi krenuli, prošle godine u leto. Probali smo sa opštinskom upravom da na tu temu nađemo rešenje, međutim nismo imali razumevanja. Više puta smo razgovarali sa investitorom, ni pomaka nije bilo, on je nastavio po svome i to ne po onome zašto ima papire i zašto ima dozvolu. Naš je najveći problem što on, mimo svih dozvola i papira, radi gde god on hoće i šta ono hoće. Znači, on može da kopa gde god želi. Tako se ponaša, tako i radi, tako se vidi za nas. Urušio nam puteve, ove mahalske koje idu za imanja. Ljudi jednostavno u tom delu više nemaju prilaza. A šta rade, kako se snalaze? Kako se snalaze, traže alternativne prolaze, idu peške, idu mnogo duže, najčešće ništa ne može da koriste. Mi bi voleli da to neko iz vlade čuje, da se na tom problemu poradi država, jer mi ne znamo kako to da rešimo ako neko izda nekome dozvolu, izdao mu dozvolu da može da cev ukopa u trup puta, a da meni ne obezbedi alternativni prolaz. Znači, jednostavno je neko njemu izdao dozvolu, možeš da kopaš ovo parče, a gde ću ja? Ko o našem čoveku vodi računa? A trebalo bi da sačuvamo nešto od sela koje je inako izumiru? Taman tako, jer ovde je zadnje 5 godina nije rođeno dete. Većina se ljudi raselila, ima nas oko 200, do duše još nas ima, ali sve manje nas. Thank you.
a mi delujemo, jel te, pošto smo upravljači u skladu sa uredbom, u skladu sa zakonom, tako se i ponašamo. Izrazili smo negativan stav po pitanju pregrađivanja reke Jerme i izgradnje mini hidroelektrana na ovom području iz razloga što jeste da uredbom dozvoljene su izgradnje mini hidroelektrana. Tačno do koliko kilovata je propisano, međutim, s druge strane, postoje neki akti koji i neka načela u skladu sa tim uredbom i zakonom koji pak to ne dozvoljavaju, a to je uništenje rečnih korita, geomorfologije, prirodnog i kulturnog nasleđa i u skladu sa tim članom smo izrazili eto naše negativno mišljenje. Ono što se desilo na Rakitskoj reci i na Crnovrškoj i što ste svi imali prilike da vidite, ne bi smelo da se desi ni na jednoj reci Pirotskog kraja, a i ni na jednoj reci Srbije. U specijalnom rezervatu prirode Jerma, gde se mi sada nalazimo, ostrašćeni investitori preko svojih institucija, a to su naša vrla ministarstva i institucije vlasti, pokušavaju da ponovo stave neke projekte koji su izmišljeni krajem 60-ih i kao takvi sedeli u ko zna kakvim i čijim fijokama. Danas se planira jedno veliko jezero iznad Odorovaca do same granice. Planiraju se 3 mini hidroelektrane na Zvonačkoj i Rakitskoj reci. Planiraju se 4 mini hidroelektrana od ovog mesta pa do sela Vlasi. Ta voda nije samo voda u kojoj žive ribe i u kojoj ćemo ostvariti svoje sportske i estetske zanimanja. To je život. To je nešto na čemu se bazira život kraj svih tih reka, život Srbije, jer su te vode najčešće u svojim izvorišnim zonama i pijaće vode. Ovde sam se rodio, otac, deda, pradeda. Imam šumu onamo preko hektar. Sad nema put da idem da, ako uzmem jedno drvo ili dve, treba ga nosim na leđa. Eto. I to sve zbog hidrocentrale, gradnje? Pa to su oni srušili, nisam ja. Oni su srušili, ti je što prave. Sami vidite dole da je se počelo svlači. I sad mi nemamo, koji imaju ljudi plevnje onamo, koji imaju njive, one možda ide sa stoku. A šta ćete bez reke? Pa reka prvo ne pripada privatniku, to je državno. Od kako ja znam. Problem potreba za bašte, za svašta. Vodenicu, imao sam dole vodenicu. Zajedničke, nema je nigde. Pa odnela voda, došli i ruša. Da bome. I ne može se to bez selo se treba pita, pa te gaj da se ruši. A oni nisu pitali. Upućivali smo zahteve inspektorima, određenim inspektorima. Oni se, nažalost, oglušuju. Te odluke koje donose, više štite interese ovog investitora, naše interese zapravo uopšte ne štite. Znači, stvari ne iznose kako su na terenu, nego ih iznose onako kancelarijski ili čak možda naprave taj izveštaj u kancelariji, a ne dolaze na terenu i tako da mi se spremamo da posetimo neka ministarstva i da se tamo obratimo. Ako nas država ne zaštiti, onda ne znam ko će nas. Ova reka je kičmena možina našeg sela. Ona se prostire duž čitavog sela. Naše selo je naseljeno na obali, da kažem, te reke, sa leve strane i sa desne. Ta reka je bio resurs koji su koristili naši preci. Između ostalog, oni su se ovde naselili zbog te reke. Ja sam 45. godište, bioskop je bio, ja sam odlazila, već sam odrasla, u bioskop sam odlazila, u školu ovde išla. Puno dece od prvi do četvrti razred, nekad je bilo i do osmi razred u Rakitu. Onda rudnik je bio, tu su bile granke svake nedelje, lepo je bilo živeti, reka protiče, čista reka, moglo je iz reke voda da se pije. A sad vidite šta je, sad doći tu reku da uzmu, da nemu ljudi vode, ne mogu da se operu, gde da operu, nemu svi u kući vode. Neko ima kupatilo, neko, pričom, evo moj nemo kupatilo u kući, oni ne mogu iz reke vode da uzmu. I sad još centralu, pa centrala će uništiti selo, selo će ostati skroz.
I bez puta, i bez vode, neće ništa imati. Oni nam uzimu svu vodu gore iznad sela, tako da bi selo ostalo suvo korita. Znači, mi tu napajamo stoku, zalevamo bašte i sve da žene peru, recimo neke peru u veš mašini, ali neke peru i na reci. Znači, deca se kupaju u reci, napravimo one virove pa se kupamo. Kad smo videli šta oni zapravo rade, koji genocid vrše nad rekama Stare planine, Jašaničke banje itd., mi smo sada odlučni ne da ne damo put, nego ne damo našu reku. Mi nećemo prestati da se borimo, da sačuvamo našu reku i želimo da na neki način da budemo dosledni prema svojoj deci i prema svojim unucima. Ako se na kraju krajeva ne budemo izborili, a ja verujem da hoćemo, neka oni jednog dana znaju da nam je reka oteta, da mi našu reku nismo dali jednostavno. Hteo bih da najavim čoveka koga svi znate, koji nas je vrlo često dizao iz ponora, beznađa i neraspoloženja. Aleksandar Jovanović Ćuta. Dobar dan svima. Hvala svima. Ja pre nego što vam bilo šta kažem, a neću dugo da pričam, želim da dam reč gospodinu Draganu Ilijevu, čoveku iz Rakite, i želim da svi, kogod ima mobilni telefon, mogućnost da zabeleži ovu njegovu priču koja je kratka, da čujemo šta se desilo ljudima u Rakiti. A u toku je već godinu i po dana ta priča. Brutalan kolektivni zločin države nad ljudima koji ni krivi ni dužni žele samo da im ostane reka. Prvo 12. smo izašli dole da zaustavimo izgradnju. 14. je upala policija kod mene, kući. Onda su pali prvo pri majku dole koja je bila nepokretna. Posle toga su ušli kod mene, ja sam invalid. Gurali su me gore. Policija. Posle tu u toku noć majka mi šlogirala i 18. je umrla. I pisao sam unutrašnju kontrolu u Beograd dva puta. Ništa pozitivno nisu mi odgovorili. Zvali su me u Pirot i kaže nema osnova za šta da je jurim ja. Nemam pravo žalbe. Ja, majka mi umrla. To je zločin. Nad prirodom i nad ljudima. Ne mogu više ništa da vam pričam. Znači, juče se desila ta sramotna skupština. Sramotna za koaliciju, čiju sam majicu obukao ovde. Panić mi je ovo malo proseko. Znači, gospodin Vladan Vasić, obratit ću mu se direktno, i nije prvi put. Gospodine Vladane Vasiću, predsedniče opštine, gradonačelniče Pirota, gospođo Sonja Nikolić, predsednice opštine Babušnica, to što čutite zove se saučešništvo sa onima koji su grobari naših reka, koji ljudima upadaju u kuće samo zato što se bore za svoje reke. Ja ću ovu majicu sad ovako lepo da pocepam i ovako će proći. Svaka koalicija, bilo ona na vlasti ili bilo gde, svako ko čuti, a obaveza mu da stane u svoje ljude. Planina se proteže kroz nekoliko opština. Opština Knjaževac, grad Pirot, opština Dimitrovgrad. I na celoj toj teritoriji nijedna lokalna samouprava nema nadležnost za izdavanje i izgradnju objekata bilo koje vrste. Dakle, ni turističkih, ni stambenih, pa ni objekata za proizvodnju električne energije. Mislići da će država sa svojim institucijama bolje štititi taj deo prostora nego same opštine. Pošto se sada lokalno stanovništvo buni protiv ovih mini hidroelektrana, da li vi uopšte kao lokalna samouprava možete da doprinesete nečemu da bi se to zaustavilo? Mi smo u problemu jer ljudi doživljavaju nas da možemo to da sprečimo ili doživljavaju lokalnu samoupravu da je ona izdala dozvole. Mi sa druge strane moramo da poštujemo zakon. U ovom konkretnom slučaju mi ne možemo ni da damo ni da zaustavimo gradnju. Možemo da se pridružimo ljudima u apelu prema institucijama da u nekom narednom periodu preispita svoje unapred date uslove ili da te uslove koje daju budu ispoštovani do kraja. Dakle, po postojećoj zakonskoj proceduri, čak i na mestima gde je predviđena hidrocentrala,
neke institucije kao što je vodoprivreda ili kao što je pre svega Zavod za zaštitu prirode može da ne dozvoli izgradnju te male hidrocentrale zbog uticaja na prirodu, zbog nedostatka vode, zbog zaštite nekih ugroženih vrsta. Ali kad oni već daju uslove, onda bi morali po meni te institucije da istraju do kraja i da nametnu da se ti uslovi poštuju. U oblasti izgradnje mini hidrocentrala nadležnost za izdavanje građevinskih dozvola je pretežno na lokalnom nivou. To su dakle energetski objekti do 1 megavata i za izgradnju takvih objekata nadležne su lokalne samouprave. U segmentu dobijanja raznoraznih saglasnosti vodoprivrednih, zaštite prirode i tako dalje, tu su nadležni organi, oni koji su po zakonu definisani da izdaju te vrste nadležnosti. U oblasti zaštite prirode to je Republički zavod za zaštitu prirode. U oblasti zaštite spomenika kulture to je opet nadležni zavod za zaštitu spomenika kulture. U načelu, dakle, lokalna samouprava jeste vezana saglasnostima drugih organa u načelu, ali suštinski nadležnost za izdavanje dozvola je na lokalnom nivou. Danas su sela dosta ugrožena i kad pogledate, ako te mini hidroelektrane zaista naprave problem tim selima i oko nekog vodosnabdevanja i uopšte uzmu im praktično ono reke, njima one trebaju i na kraj krajeva za zalivanje i tako dalje, šta će se u stvari onda dogoditi i kako se vi uopšte osjećate ako ne možete tu ništa da uradite? Voda i reke, prvenstvena namena treba da bude vodosnabdevanje. Čak i ogromna akumulacija Zavoj, koja se koristi za proizvodnju električne energije, prva namena, dakle prioritetna namena je vodosnabdevanje. Dakle, to treba da bude uslov svih uslova. Ako bi to ugrozilo vodosnabdevanje Pirota, da li bi se onda situacija promenila? Pa, ako bi ugrozilo vodosnabdevanje Pirota, ja mislim da vodoprivredni inspektor može u svakom trenutku da zabrani rad takvog objekta. Jer rad bilo kog objekta ne sme da ugrozi vodosnabdevanje i bezbednost ljudi. Ali nije to ipak malo kasno da na neki način gasimo požar ako možemo da ga prvo sprečimo? Znači da se pre svega ne dozvoli da se gradi nešto što može da dovede do eto takvog problema. Slažem se, ali mi ne znamo da li će to dovesti do tog problema. Kako je vaše mišljenje, kako utiču mini hidroelektrane na vodni režim na Staroj planini? Na to pitanje mogu da vam odgovorim kao neko ko ima već veliko iskustvo i kao hidrograđevinski inženjer, da je neosporno da svaki uticaj na režim voda nepovratno ima posljedice na okruženje. Interes onoga ko hoće da napravi mini hidroelektranu je da dobije što veći pad kao potencijalnu energiju, a da bi to postigao, on mora vodu da sa mesta zahvatanja nekim cevima dovede do mesta gde je tu energiju pretvara u električnu energiju. To onda podrazumeva da te cevi mora negde da postavi, a gde mu je najlakše, pa najlakše mu da ih postavi negde na obali tog vodotoka, a to onda automatski podrazumeva da treba da raši neke radove, a to znači da treba da ruši tu obalu i da u nju usađuje te cevi. Na taj način je potpuno poremećen statika, odnosno stabilnost tog zemljišta i nakon prvih velike kiša dolazi do pojave odnošenja tog materijala koji se posle taloži negde nizvodno, što vrlo često izaziva stvaranje nekih pregrada koje su odlična mesta za buduće poplave, odnosno za neke, ono što ih zovemo, lokalne katastrofe, znači u smislu plavljanja nekih naselja. Druga stvar koja predstavlja veliki problem, to je prihranjivanje, takozvano prihranjivanje zemljišta vodom. Znamo da nakon padavina, znači ta voda se nekom velikom brzinom spusti u rečnom korito, ali onda dok je rečnim koritom, onda ona ima kontakt sa priobaljem i dolazi do razmene. Znači ili voda ide iz zemljišta u kareci ili iz reke ide ka zemljištu. Na taj način dolazi do toga da se čitave deonice ostaju bez tog kontakta sa rekom, znači ostaju suve i onda je potpuno prirodno očekivati da će to na tom području biti totalno poremećen vodni režim, a samim tim i uslovi za opstanak šuma i ostalih biljnih vrsta.
Moje iskustvo, znači sa tog nekog studijskog boravka u Bavarskoj, da je to potpuno napuštena tehnologija, to je najjeftinija tehnologija i sa stanovišta investitora ona je najisplativija, međutim ekološki ona je daleko od toga i ona se smatra najlošijim mogućim rešenjem. Koliko samo što tu prave lokalne zajednice koje planiraju te mini hidroelektrane? Nesvesno prave veliku štetu sami sebi, misleći da izgradnjom mini hidroelektrana postižu neki određeni cilj u smislu zaposlavanja određenog broja ljudi ili neke lokalne ove potrebe ti investitori rešavaju. Međutim, ne shvataju da dugoročno oni sami prave sebi štetu, ali tu zakon im daje određenu mogućnost, a oni u svojim planskim dokumentima, znači urbanističkim planovima, imaju mogućnost da izaberu te lokacije, da ih proglase kao potencijalne lokacije za mini hidroelektrane. Kako će tu na kraju da se ta cela priča završi, od slučaja do slučaja, zavisno od svesti ljudi koji su u tim opštinama i da li postoji ona kritična masa dovoljna ljudi koji umeju da razumeju problem i koji mogu da utiču da se neke stvari ne urade ako su štetne po tu lokalnu zajednicu. Kolika je korist uopšte tih mini hidroelektrana u proizvodnji električne energije? Ukupna proizvodnja na mini hidroelektranama je manja od dobiti koja se ostvari jednim osvežavanjem jednog agregata samo na hidroelektrani ZETAP. To znači da ulaganjem u postojeće objekte, znači u njihovu revitalizaciju, može da se postigne efekat koji će biti energetski povoljniji, a ekološki neuporedivo isplativiji. Banka za razvoj, kako se zove, finansije, obnovu i razvoj, koja stoji za cele ove priče, u stvari koja je pokrenula celu ovu priču izgradnje 3.500 malih hidrocentrala na Balkanu. Znate šta znači kad bi se to izgradilo? To znači da bi Balkan imao sigurno milion izbeglica. Ne treba nama nikakav rat. Dovoljno dođu bagerima na svaku reku koju su zamislili i eto ostaćemo bez vode. Moramo se selimo tamo gde ima vode. Ja sam Nensila Radojković, gradsko sam dete, ali sam veliki prirodnjak i osoba koja ne može da trpi nepravdu, znači ni u kom obliku. I vodim se krilaticom da se loše stvari ne dešavaju zbog zlih ljudi, nego zbog dobrih koje ništa ne čine povodom toga. Ovo što planiraju sa mini hidroelektranama ne samo da je zločin, nego jako neinteligentno i glupo. Ovde novac leži u turizmu, znači ne leži uopšte u energiji. Koliko ja vidim, sve manje i manje stanovnika po selima, ali sve više i više turističkih objekata. Znači, ljudi ovde, ja vidim svakog vikenda iz cele Srbije se sjate ovde u ovaj deo. Isto bugarskih turista ima mnogo. I vidim sve više i više ljudi prave kuće, ovde čak si vraćaju neke kolibe. Pravo vikend naselje već niklo pored jerme, ali to ništa neće da znači bez vode. Pozivam ovom prilikom sve ljude iz Pirotskog okruga, Dimitrovgrad, Pirot, Bela Palanka, Babušnica. Pozivam celu Srbiju da podržimo ove proteste i da organizujemo na svakoj maloj rečici, da organizujemo po jedan mini protest i, kao što je rekao gospodin Aleksandar Jovanović Ćuta, da izađemo svi na ulice i da svi kažemo ne za MHE, to jest da kažemo ne mini hidroelektranama, zato što na osnovu spiskova koje sam imala priliku da vidim, skoro da ne postoji ni jedna reka u ovom kraju, pa čak u većem delu Srbije, za koju se ne planira izgradnja mini hidroelektrane i za koju se maltene ne planira isušivanje. To je stvarno jedna planirana ekološka katastrofa protiv koje moramo svi da stanemo. Hvala. Mesta malih tokova
Jeloviće, Dojkinačke reke i njihovih pritoka su mesta na nalazišta paleontoloških tragova iz daleke praistorije. To su tragovi dinosaurija stariji od 250 do 280 miliona godina. Ti nalazi su još uvijek nedovoljno ispitani i nedovoljno zaštićeni. Zar mislite da će neko paziti na paleontološke tragove kad uđe gredelom i buldožerom? Zar mislite da nije bolje da na tome neko bazira naučni turizam u budućnosti, a ne da za račun privatnika mi sami svojih džepova platimo neku minornu struju koja ne može pokriti ni jedan od svih tih gubitaka, ni biološke, ni turističke, ni estetske, kako god. To ste mislili sad ono što smo obavezni da plaćamo? Tako je, mislio sam na zelene kilovate koje mi plaćamo i iz svog džepa finansiramo praktično uništenje reka.